zove, ugasite mikrofon. Halo. Dobar dan. Ja zovem povodom mog glasa. Ja, vi prodajete ovo, da izvinete ovaj što se trese. Ja. Je. Men to treba, vamo žena kaže, nije bitno, ja. Koliko je to para? Pa vidite, ako ste gledali samo na mojoj stranici, imate od 30 maraka pa nadalje. 30 maraka? Od 30 pa nadalje. Sve zavisi od veličina, kvaliteta, izrada, vibracija, ne vibracija, tako svašta nešto ima. Ja. Tačno interesi. Ma meni dajte najveći što imate. To je unije tunela, ne možeš ti to probiti nikako. Ma ništa, ja samo džipam, eto čitam novine, ja se satraku u konj. Ja. To vi meni, ja. Gdje ste vi sad? Evo mene u Živincama, ovdje pred Bingom. Ja, kod Binga, jeli? Ja u Živincama. Ja sam u Živincama. Pa eto mene onda ovdje pred Bingom, možemo se naći odmah. Ajde, eto mene odmah, vi to pripremite. Najveći. Sjedim, pijem kafu ispred Binga, vi dođite, sad mene trzite. A nemojte vi to meni upaliti, još da se stresem ovako. Pa ne bojte se vi ništa. Ja sam jednom tako, pa kad sam išao piša koliko su mi se ruke tresle, 2 put svršio, bježi, nemoj to više. Nije nikakav. Ajde, eto ga, eto dođi ja sad tamo, ajde, samo da se ja obučem, ajde, hvala ti lipi moj momak, ajde. Ja se valje, brate,